Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledoci narode Srbije, svi Srbi magde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je profesor Davor Kalajžić. Pomoz Bog, Davore. Bog vam pomogao, Bog nam pomogao, dobroveče vama i svim našim gledocima i pratiocima. Gospodine Kalajžiću, kao neko ko je bio i dugogodišnji diplomata, kako komentarišete ova događanja u Davosu, da imamo Svetski ekonomski forum i da se nalazi i predsednik Srbije Aleksandar Vučić? Pa, pre svega da vam kažem da, hvala Bogu, raskrinkana je kompletna uloga tog Svetskog ekonomskog foruma. Tu više nema nikakve zavere, nema nikakvih tajni i oni rade bez rukavica, tako da smo shvatili šta im je cilj. Ukratko, cilj im je da od čovečanstva naprave redukovanu verziju od zlatne milijarde i čak i manje od toga i ne biraju načina i sredstva kako do toga da dođu. Kad govorim sredstva, onda mislim i na ta novčana sredstva, jer zapravo taj Svetski ekonomski forum je skup ultrabogataša koji su uspeli da svojim novcem kupe koga god su hteli, a uglavnom su hteli da kupe najznačajnije političare i najviđenije rukovodioce nekih država, nekih pokreta, nekih firmi, nekih kompanija, da ih stave onda pod svoju šapu i da im diriguju kako i šta da rade. Tako da vidimo da u stvari to jeste jedno leglo, slobodno se može reći satanista, jer kako stvari stoje, očito je da je na Epštajnovom ostrvu bio popriličan broj i tih članova Svetskog ekonomskog foruma. I da ne idem dalje u to, stvari su potpuno jasne. Ono što nije jasno jeste šta Aleksandar Vučić tamo traži. I ne samo on, sećamo se da je ranije godina tamo bila i Ana Brnabić i ko zna još ko ne. Dakle, mi imamo Ustav Srbije koji se ni u jednom svog segmentu ne poštuje, ali po tom Ustavu Srbije i po zakonu o predsedniku Republike stvari su vrlo jasne. Predsednik Republike ima svega nekih 8 ustavnih ovlašćenja, od kojih na prvom mestu je da pokazuje jedinstvo svih građana Srbije, na drugom mestu da predstavlja Republiku Srbiju u svetu. Dakle, ponavljam, da predstavlja, a nikako ne da vodi politiku, kako unutrašnju, tako i spoljnu. Kao što znate, sva ovlašćenja za vođenje politike su u rukama vlade, tako da predsednik Republike na tu temu nema šta da traži. I to je upravo ono što želim da poentiram. Mi vidimo da on u Davosu po ko zna koji put, a sada potpuno transparentno, kreće da kreira unutrašnju i spoljnu politiku Republike Srbije i to na najvišem mogućem nivou. Pritom, za to nema nikakvo ovlašćenje, kako ustavno, tako po zakonu o predsedniku, ali isto tako ni skupštinsko ovlašćenje, a kamoli ovlašćenje vlade Republike Srbije. Drugim rečima, može se slobodno reći da on nastavlja da vrši državni udar i da ruši ustavni poredak teritorijalnu celovitost Republike Srbije. Kada kažem da vodi unutrašnju politiku u Davosu, to smo videli na svim slikama i čuli u izveštajima, oni to više ne kriju, da se on tamo sastao i sa Kurtijem. Kao što znamo, Kosovo je integralni deo Srbije, pa se pregovori sa Kurtijem i Kosovom mogu i jedino moraju smatrati unutrašnjim pitanjem Republike Srbije. Kada kažem da je vodio i vodi spoljnu politiku Republike Srbije u Davosu, to je ovo što se sastaje sa Lajčakom i ostalim predstavnicima Evropske unije, koliko vidim tamo ima i nekih predsednika, izgleda, ili bar predsednika vlada. Kada je reč o predstavljanju zemlje, o njenom ugledu, jer on zapravo po zakonu i po ustavu predsednik Republike zapravo pronosi ugled Republike širom sveta. Ponovo smo sada došli u situaciju, vidimo najnovije slike iz Davosa, ponovo se nalazi na nekoj hoklici, ponovo se nalazi u poslednjem redu i na poslednjoj klupi. Sa nekim blokčetom i olovčetom u ruci i tamo kao neki prvak u magarećoj klupi ili u ćošku
prati sva ta dešavanja. Pritom je izrazito bolno videti da u centru tog celog skupa, na centralnoj poziciji, sedi niko drugi do Albin Kurti. Znači, Aleksandar Vučić je po ko zna koji put prekršio ustav, zakone ove zemlje i izvrgao faktički ruglu celu državu Srbiju. Jer, kažem, po ustavu on predstavlja kako jedinstvo svih građana, tako i ugled države u svetu. A dozvolit ćete, ugleda nema ako sedite na tim hoklicama kao što je onomad sedeo u Vašingtonu, kao što je bilo na onoj proslavi Prvog svetskog rata, gde je bio tamo u nekom drugom, trećem redu iza Tačija. I evo sad vidimo i u Davosu, ponavlja se isto. Nema nikakve dileme da njega tretiraju tako, kao nekakav otpad. Ali je problem u tome što on predstavlja ovu državu. Te prema tome jasno nam prenose poruku da se i prema nama tako ponašaju, odnosno da nas tako tretiraju. I mi to vidimo svakog dana, mi to osjećamo svakog dana. Dalje što imam da kažem o tom Davosu, što je katastrofalno, a svodi se na to da je on slavodobitno izjavio kako je za Boga imao teške i naporne razgovore i valjda će ih imati još sa Rio Tintom. Pazite, šta traži jedan Rio Tinto u Davosu? Šta traži Rio Tinto na Svetskom ekonomskom forumu? Pa to je u stvari zauzimanje mesta pod tim satanističkim suncem, da ga tako nazovem. Znači, ako smo išta mogli da očekujemo od Vučića loše, onda je ovo najgore što je moglo da nam se desi i da se on tim povodom nama slavodobitno obrati i da nam donese te predivne vesti o tome kako, eto, za Boga će biti jako teško sa Rio Tintom, jer se ovi spremaju danas tuže, odnosno da zahtevaju ispunjenje ugovora i nekakva svoja prava pred Međunarodnim sudom, odnosno pred Međunarodnom arbitražom. A prisetimo se da je priča do skora bila ta da Rio Tinto, da se odustalo od projekta Rio Tinto, da se nije ništa potpisalo sa njima, da tu nema nikakvih obaveza, pa se postavlja pitanje, pa dobro ljudi, jel vi stvarno mislite da smo mi ovde svi tolike budale i da toliko možete da nas vučete za nos, da dođe do toga da sad odjednom do Rio Tinto kaže tužit ćemo vas međunarodna arbitraža. Znači, ovo je jedan katastrofalan razvoj događaja. Katastrofalan je i iz još jednog razloga. Do sada smo imali važeću rezoluciju UN 1244, koja je garantovala, ponavljam, garantovala i garantuje dogodije na snazi, a na snazi je još uvek, teritorijalnu integritet i celovitost Republike Srbije, odnosno prethodnice Savezne Republike Jugoslavije, ali i imenom navedeno i Republike Srbije, kada je u pitanju autonomna pokrajina Kosovo i Metohija. I sve što može na tu temu da se kaže jeste da je rezolucija rekla da će status Kosova i Metohije biti određen u nekim budućim pregovorima, ali u okviru Srbije. Znači, samo možemo da razgovaramo o tome u okviru Srbije, a da li ćete imati autonomiju, proširenu autonomiju, specijalnu autonomiju, ovakvu, onakvu, to je stvar nečega što trebamo da dogovorimo. Onda su došli ovi žuti kmeri, kako ih ja zovem, i uveli su u igru EULEX, odnosno Evropsku uniju, i izmestili pregovore o budućem statusu Kosova, odnosno, budem precizan, o budućem nivou autonomije autonomne pokrajine Kosova i Metohije u okviru Srbije, izmestili, dakle, pod kišobran Evropske unije. To je bio prvi ozbiljan loš potez koji su žuti kmeri napravili i mi sve ovo vreme od tada trpimo posledice tog lošeg poteza. Posledice su bile Borko sporazum, koji je bio noga u vrata, svemu ovome što će se kasnije dogoditi od 2012. pa nadalje, i što su sada ovi crveno-crni, ova
policije smrti, izdaje i propasti, što su nam sada servirali i što su servirali posebno našim sunarodnicima na Kosovu i Metohiji. I kao da to sve nije dovoljno, odjedan put sada pojavljuje se i treći igrač. Ko je taj treći igrač? Formalno pravno gledano, niko i ništa. Svetski ekonomski forum. Šta je Svetski ekonomski forum? Nije. Je li on Ujedinjene nacije? Nije. Šta je? To je neka organizacija multimilijardera, satanista. I gle čuda, odjedan put dolazi do pregovora i sastanaka Vučića sa Kurtijem u prisustvu Svetskog ekonomskog foruma i Vučića sa Lajčakom i Lajčaka sa Kurtijem i ko zna još ko s kim i kako, a sve opet na temu Kosova i Metohije. Tako da su sada razgovori izmešteni iz rezolucije 1244 u Eulex, odnosno Evropsku uniju, a on sada izvodi i to. Zašto? Najverovatnije zato, to je moje mišljenje, zato što postoji pet članica Evropske unije koje će teško progutati nezavisnost Kosova i on sad pokušava da to sve bajpasuje okolo naokolo i izvodi te razgovore iz Evropske unije u neko potpuno neformalno, sumanuto, kriminalno, satanističko telo koje se zove Svetski ekonomski forum. Ponavljam priču sa početka, bez ikakvog odobrenja, bez ikakvog ovlašćenja, bez ustavnih ovlašćenja, bez zakonskih ovlašćenja, znači potpuno samovoljno u stilu jednog državnog udara, nečega što se zove nasilno ružo. Ovo je nasilje i nasilno rušenje ustavnog poretka Republike Srbije. A da se prisetimo koliko juče vi, gospodin Brkić, pa i ovaj student Dimitrije, gle, od jednom čuda našli se u zatvoru zato što nasilno ruše ustavni poredak. Pa to je takva svinjska perverzija. To je tako nenormalno da to mora da zahteva neka sasvim, sasvim druga rešenja i drugi način ponašanja, ja se nadam, u skoroj budućnosti. Sad meni jedna stvar nije jasna, to vezano sa diplomatijom. Evo, Aleksandar Vučić sve radi da, ajde, do daljeg odbaci Rusiju u rešavanju pitanja Srbije i Kosova. A imamo ruskog ambasadora Aleksandra Bočenko, ne. Nisam čuo. A imamo ruskog ambasadora Aleksandra Karčenka, koji tako reći na čerelici, samo što nije bio glasnogovornik Aleksandra Vučića da ga brani. Zar su Rusi toliko slepi, pa vide, ne vide ovo što se sad dešava i da Aleksandar Vučić više ne želi da se slika sa, ni sa Lavrovom, a tamo li sa Putinom, a slika se sa ne znam kojim trivialnim ličnostima u Davosu? Da, to je pitanje svih pitanja. Da bi objasnili to pitanje, moramo da se vratimo malkice u prošlost, vrlo blisku prošlost, pa da konstatujemo da je Rusija izgubila svoja uporišta kako u Crnoj Gori, tako u Severnoj Makedoniji, da su joj diplomate proterane bile u dva navrata, čini mi se, iz Albanije, da su joj diplomate bile proterane i sa teritorije Srbije, odnosno Kosova i Metohije takođe, te prema tome vidimo da je potpuna defanziva ruske diplomatije kada je Balkan u pitanju. Ono gde se oni još pomalkice pojavljuju, to je kao Republika Srpska gde drže Dodika na steroidima, ali verujte mi, pesimista sam, nisam siguran da će to potrajati. Dakle, da sumiramo. Ruska diplomatija na Balkanu je u poslednjih desetak i možda 15 godina pretrpela kompletni fijasko. Zašto? Pa zato što su imali loše diplomate na terenu, odnosno diplomate koje su najverovatnije u Moskvu slali
nekakve falš izveštaje i doveli u zabludu tamošnje ministarstvo inostranih poslova, odnosno taj departman koji je određen da vodi balkanska pitanja. I tako su gubili prisustvo i uticaj, u jednoj po jednoj zemlji su bili najureni, a najgore od svih posledica toga je da su te zemlje odmah posle njihovog faktički izbacivanja ušle u NATO. Znači, ušle su u NATO i to je nepovratan proces. Tako da je ruska diplomatija na Balkanu kompletno kapitulirala. Zašto? Kažem, zato što su najverovatnije imali izrazito loše diplomate, a sada se postavlja krunsko pitanje i to neka oni rešavaju, to nije naš posao, pa neka istraže zašto im se to desilo. Da li im se to desilo samo zato što su imali bezveznjake na terenu ili im se to možda desilo zato što su bezveznjaci bili potkupljeni? To je veliko pitanje. Jer setimo se da je ona jedan bivši ruski ambasador ovde po završetku angažmana tap uleteo u, mislim, da li upravni, da li nadzorni odbor, aj sad nije bitno, NIS-a, za tričavih 10-15 hiljada evra mesečno. Znate. Tako da oni neka se uhvate malo za glavu i neka stave prst na čelo i neka razmisle šta i kako. To je jedno. Druga stvar, to sam već jednom kod vas u programu rekao, a sad bi možda mogao da ponovim i da nešto dodam, elaboriram na tu temu. A to je sledeće. Znam pouzdano, iz prve ruke što bi se reklo, da je ruska diplomatija sa velikim negodovanjem, žaljenjem, gađenjem i prezirom dočekala 2000. godinu i onu da je nazovem revoluciju u Srbiji, odnosno kada je Milošević pao. I kada su posle provaljeni oni Wikileaks telegrami i kada je crno na belo izašla sva prepiska između ovih novih žutih kmera i američke administracije, bilo je kristalno jasno da se ide u pravcu izdaje. I da su ovi žuti kmeri zapravo odlučili da Srbiju odvedu u NATO pakt. I to Rusija nikad neće moći da im oprosti i nikad neće moći da prežali i nikada ih neće staviti na spisak nekih svojih saveznika, pa čak ni na spisak onih koji, eto, tolerisat ćemo ih. Tako da ova kompletna opozicija koja je sada učestvovala na izborima, ovo žuto krilo, svi oni su sada svrstani po tom istom principu od strane ruske diplomatije u taj isti žuti koš. I sa njima nema saradnje. Nikada i ni po koju cenu. U takvoj situaciji Rusija nema izbor u Srbiji. Ona mora da se drži onoga što već ima. A ima samo njega. Ima njega, dala mu je orden, sada bi bilo užasno pacerski da se povuče to odlikovanje, da se kaže, izvinite, pogrešili smo. Zamislite kad bi se to desilo. Pa to je nezamislivo, znate. Pa čak ni jedna Srbija ne može nikome da ukine odlikovanje koje je dala, a kamoli da bi to uradio Putin. Tako da postali su zatočenici svoje politike, i nemaju bolje, moraju ovoga da se drže. Ovaj im uvodi tu sankcije takozvane baršunaste, to je inače izraz koji se upotrebljava u njihovoj korespondenciji, i oni su tim baršunastim sankcijama zadovoljni. A te baršunaste sankcije, to je, znate, ono glasanje u Ujedinjenim nacijama za ovo, za ono, pa prihvatanje rezolucije ove, i ono i tako dalje. To je sve baršunasto, i čak im mu tolerišu i ovo naoružanje. Tolerišu mu naoružanje zašto? Zato što svi naoružavaju sve. Znači, trgovina oružjem je jača od trgovine drogom, jača je od trgovine ljudima. Svi su u to umešani i Rusija je umešana u ko zna kakve sve ilegalne trgovine oružjem.
Postoji mogućnost, pazite sad ovo, opet nešto malo ekskluzivno za Srbin info, postoji mogućnost da Rusija ima podatke o tome kada se vrše isporuke i gde se vrše i da je o tome obaveštena i da onda ovim svojim dalekometnim udarima razbija ta skladišta naoružanja koje mi isporučujemo Ukrajini. Tako da postoji mogućnost da dobar deo tog naoružanja zapravo i ne ode na front. Kažem, eto, to je samo ovako neka mala špekulacija, a vidjet ćemo u budućnosti koliko ona ima osnove i koliko je istinita. I da sumiram, to sam još jednom rekao, pa moram malo i da se ispravim, jer sam možda pogrešio, kad sam rekao da Rusija u suštini boljeg od Vučića nema, a Amerika goreg od njega nema. Te prema tome on je za sada jedini izbor i jednoj i drugoj strani. Hvala vam što ste dali još jedan put izjavu za Srbin info. Hvala i vama, pozdravljam produkciju Centar, sve naše gledaoce i verne pratioce i prijatno do sledećeg vidjeta.